kraju ove godine mogu da čestitam svim građanima srećnu novu godinu, da im zaželim još jednu uspešnu umetničku godinu, pre svega s obzirom da ja pokušavam da damo jednu drugu dimenziju našem životu i čini mi se da je umetnost najlepše što čovjek sebi daruje, pa prema tome i u narednoj godini puno umetničkih susreta, puno divnih ugođaja i pre svega to je nešto što je za dušu i sasvim jednu drugačiju dimenziju, životnu dimenziju.